kardijalna, u 53. godini. Na snajperu si bila, znaš, no ideš, ti se krećeš. Hvala, znaš, imam i dalje da ne lupi nešto dalje. Da me ne usmeri, dobro, ovo je za sad dobro kao. Ovo je to, hvala, ajde ovdje. A ja sam bio na snajperu. Terega, rekao je svoje. Rekao je svoje, dosta. Ne slušajte ga, ljudi moji. Jaj, jaj. Jedni govna! Jedan sat oko. Urjavići smo, ajde malo da je malo. Mi smo s njeći bili u nani. Ajde, pa da. U škuru odlopimo. Drug narod da se gađaš na mikrofon. Jao! Sedam sam zalegla. Ja u devet. Ja u devet. Majke ti. Kako ste vas dvoje u isto vreme radili? Sada ste radili u nani tamo. Svako može ponašati. Ali, dragi stil, luna, kurenti se, nikad dva sata sam slušala savjetovanje. Kada sam vaša otišla kod ono braća savjetovanja, ali mrti pijeni. Ono je nana, ljudi, što jeste? Mozak su nisam. Nana. Dolazi Filip, kaže, znate, ona umira za to, ona se toliko ložna da nije kao Gagi građevina, kao zbog građevina, zbog tebe. Sigurno. Kao zbog tebe, zbog nikakve građevine, kaže mi radi u kakve građevine, Filipe. Ne, ne, loži se ko to, sediš, evo, sedi u stolici od 2 €.